Nije prilika da se ja svaki put ovako baš doteram, ali je večeras prilika za to. Zato što Naksi Radio dodeljuje svoje Naksi zvezde. Uvek dobra muzika, uvek dobra koncepcija i večeras ćemo videti ko je dobitnik Naksi zvezde za najbolju pesmu, za najbolji koncert i za najboljeg pevača ili pevačicu. Maja Raković je zadužena sa svojom ekipom za svu organizaciju večeras i evo, ja sam u slavu Naksi Radija večeras ovakva. Ajde da vidimo šta se dešava iza ovih vrata. Vidite kako su nam lepe te zvezde ovde i kako sijeju, baš onako kao hollywoodske. Ja sam srećna što je ova prva dodala Naksi zvezda i srećan sam što vas vidim večeras ovde. Prvu Naksi zvezdu za koncert godine na osnovu glasova naših slušalaca osvojile su Frajle! Za koncert za sada trenutno održan 24. novembra 2017. godine. Frajle! Najbolji koncert godine, potpuno zasluženo. Koliko vam prijavljuju nagrade i koliko nagrada je bilo do sada? Joj, koliko nagrada, puno je nagrada, Runićev gale, dobili smo dve MTV nagrade za spotove, Oscara, Naksi. Banja Luci, Buba Mala u Makedoniji, Naksi, Palmu i evo je Naksi zvezda za najbolji koncert, ovo nam je prva nagrada za najbolji koncert. Puno rada, puno truda i odlična produkcija. Samo nastavite tako, čekaj da te ne stavljam u senku. Ne možeš. Zato što si ti, Suzana, bila na koncertu. Zato prvi red je bio nama najvažniji i tako da je zato to eksplodiralo od energije. Da, ovo da su nam prijatelji u prvom redu, a Suzo, znaš da te mi obožava. Vi ste sjajne i ja vas mnogo volim i drago mi je kad zajedno slavimo sve vaše jubileje, sve vaše pobede i sve vaše nagrade. Hvala. Samo napred, Frajle! Hvala, čao! Čije zvezda ljepša nego Danica, ovo je Naksi zvezda, što ni leži kraj srca. Samo more sve znalo i o tebi i o meni, ostali smo sve do jutra zagrljeni. Ha, što ja volim kad se mi nađemo. Zaslužio si i ti Naksi zvezdu. I za glas, i za pesmu, i za stas, molim te. Kako ti igraš? Pazi samo na kameru. Pazi kako igraš, ajmo. Opa. Ajde, reci, živa bila otkud ovde. Ajde, bona, slatka, ko bombona. Bravo, ti si genije. Pobednička pesma ove godine je Ljubavi moja, Aleksandre Radović. Aleksandra će uskoro biti ovde, ali Ljubavi moja je ona koju su naši slušalci odebrali kao najbolju ove godine, a mi se zaista u potpunosti slažemo sa njima. Čast nam je što je večeras Aleksandra sa nama, a podjednako smo srećni što je tu i Aleksandra Sara Milutinović, autor muzike i teksta za Ljubavi moja. Najpre da se podsjetimo kako to zvuče, čuveni stihovi pesme Ljubavi moja. Aleksandra Radović sa pesmom Godine i sa svojom Naksi zvezdom. Kako si uopšte otkrila Aleksandru Milutinović? Pa nju mi je Zoran Radetić svojevremeno predstavio u studiju dok smo radili neke pesme i rekao imam divnu, mladu, talentovanu
devojku koja radi super pesme, morate se upoznati i tako je ona i uradila tu prvu kao svom moru zapravo. I onda ja tako... mislim da je samo tu pesmu napravila u životu, dovoljno je stvarno, fantastično. Jeste, stvarno je divna. I, eto, tada imala je, mislim, samo 19 godina. Tako da, stvarno, ima još ljudi koji traže neku svoju priliku, ali teško je do prilike doći, a ona je vredna, borac je, talentovana je i držimo je kao malo vode na dlanu. Što ti si sve svoje prilike dobro iskoristila. Da li misliš da su sve ljubavi tužne? Na kraju jesu. Imaš divnu ekipu saradnika, želim ti puno uspeha i jedva čekam tvoj sledeći koncert u Beogradu. Hvala, biću u prvim redovima. Pozvaću vas vrlo rado, hvala vam puno. On je najlepši podsjetnik na sve neke lepe i emotivne trenutke koje je svako od nas, zaista svako mislim, prožive uz pesme Sreće to omila moja, pristala sam više sve što hoće, žuta ruža i mnoge druge. Njegove pesme obeležile su decenije za nama i zbog toga su naši slušalci odlučili da prva Naksi zvezda u kategoriji pevač godine ide u ruke Željka Bebeka. Ti si pevač godine svih ovih tvojih godina karijere. I znaš šta sam čula, kakav komentar u publici? Da. To će ti se dopasti. Sam si rekao da si prevalio 70-u. Sazrao si kao Ray Charles. Hvala ti. Ti se sviđa. Da, kako ne. Da, boje glasa je jedno, a duša je ono najvažnije što pjeva. Pa sve je to i jedno i drugo. Da. I uvek tvoja ružica tu, uvek tvoja ljubav tu, ma ništa nema bez ljubavi, jel' tako? Ništa bez ljubavi, to sam. Ništa. Ovo je tekst koji je Ninčević napisao, Ako voliš ovu ženu. To je zapravo tekst kakav sam ja vjerojatno cijeli život osjećao. Moja ružica točno zna da sam ja takav kakav u pjesmi stoji, samo nisam to znao napisati. Da li se u Zagrebu može čuti Naksi radio ili samo preko interneta? Ja ga slušam u autu. Dakle, ja uspijam dobiti u svoj auto preko iPhona, naravno, jel? Pa preko Bluetooth i uvijek ga slušam zato što mislim da je Naksi radio je ono kakav bi ja bio da sam nekakav urednik na nekom programu negdje. Vjerovatno bi tako radio i ja. Na nekom zaista svom moru, da, sa nekom svojom zvezdom. Da, ali posebno zbog toga što je stvarno na tom radiju slušaš ono što stvaramo i ja i kolege, pjevači, pjevačice, grupe, posebno autori. I onda si u toku svega onoga što se dešava pozitivno na ovim prostorima. Mislim, na ovim prostorima se najbolje to dešava. Najbolje, jeste. Nema boljega od muzike. Suzanin izbor je uvek uz tebe, jer ti si Suzanin izbor. Suzana, divna si. Čestitam ti još jednom. Budite i vi u top formi, izgubite kilograme na zdrav način, Nutrivix 100% prirodan. Smanjuje apetit, ubrzava metabolizam, sagoreva masne naslage i čisti organizam od štetnih materija. Korišćenjem Nutrivixa postiže se trajno gubljenje prekomerne težine. Priznat od svetskih stručnjaka, Nutrivix je i Suzanin izbor. Poručite Nutrivix po povlašćenoj ceni na suzaninizbor.com.